Vlado, zamolit ću te da mi daš 5 igrača po pozicijama od 1 do 5 iz tvoje trenerske karijere koje si ti trenirao. Što se kaže, uvek će neko da ostane uskraćen. Bilo je stvarno dobrih igrača i stavljaš me na muku, ono što bi se rekao, neko će se naljutiti. Računamo one samo klupske ili... Koje si ti? Ajde, može klupske, ajde da ti skrati muku, da budu klupske. Ne bude klupski, da. Znači onako se kaže, baš da sam proveo vreme, da ne tako bude... Tako je. Jer ako kažem, ako krene mnogo u širinu, onda ću... Ne, držat ćemo se klupskih igrača. Pa evo, Teodosić, Micić, Rakočević... Rakočević, Igor. U Zvezdi, da. Okay. Znači, Miloš Teodosić, Vasilije Micić... Rakočević, ajde da kažemo, igramo sa tri mala. Okay. pa smo ovo, eto, tri mala, Savan na 4, kao jedan, da kažem, ono, kreativni dečko i recimo Boban Marjanović, ono. Boban Marjanović na poziciji 5. Da, ajde, da drži reket. Svaka čast. Pa... Mislim, eto, ne ljutje se neko, ima mesto i za tebe. Nema, ali, tu mesta za mene nema. Ne, dobro, šalim se, ne vidi. Mislim, teško je sad ako morao bi da dobro razmišljam, 1, 2, 3, 4, 5, a i nisu iste pozicije uvek, znaš, veruj mi, stvarno nekad smo imali igrače, pa je neko samo 1, 1, neko je 2, 2, a danas je to onako prošarano, igra se svašta, tako da možda bi mogli da igramo i sa dve četvorke i sa nekim višljima, ali eto, nek bude ovako. Odlična petorka, dobar izbor i dobri igrači si trenirao, svaka ti čast. Napadačka. Napadačka. Dragi gledalci, bio to Vlada Vukojičić i njegovih top 5.